Ćao ljudi, ako želite da bezbedno i sigurno tradete skinove ili da otvarate kutije i osvojite sjajne nagrade, kliknite na link u deskripciji ovog videa i posjetite sponzore kanala. Hvala i uživajte u videu. Gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan CSGO Skins video. Ljudi moji dobri, već pretpostavljate po naslovu šta se dešava u videu, a mi ćemo pre toga da se zahvalimo svim ljudima koji koriste moj promo kod SPY na ovom sajtu. Ljudi moji dobri, ostaje još jedan giveaway i za sve vas koji igrate preko mog koda imate posljednji giveaway. Čim prođe ovaj stavljam još dva giveawaya. Jedan će biti mnogo dobar skin, a drugi će biti nož neki opasan. Ljudi, ovo su pobednici prošlog giveawaya i ostaje samo još ovaj AWP Krakow Factory New. Bukvalno kao što sam vam rekao i za prošli put, pitanje je vremena kad će eksplodirati ovaj giveaway, možda i sljedeća uplata i giveaway bude baš vaš, tako da srećno i hvala vam puno što koristite moj kod. Ljudi moji dobri, danas ćemo da otvaramo kutije sve dok jedna od ovih kutija koje trenutno vidite ne bude dala nož. Imamo $2000, nadam se da će da za $2000 dati nešto da neće biti baš krompir, no neću puno duži, vidimo prvo Fracture Case, naravno i ćemo Jester Mode zato što su veće šanse. Prvi case, bilo bi najče da da iz prvog case-a, i prođu 4 zlatne, Ok, nismo profitirali, ostavit ću skinove samo da vidim šta smo sve dobili, idemo dalje. Recoil Case, Jester Mode, ok. Print Stream, Minimalware, Profit, odlično. Ajmo dalje. Kilowatt Case, Jester Mode, daj mi nož, nemoj puno da ga zatežeš tu, da ga komplikuješ, samo daj nož. Ništa, ok. Ajmo Revolution Case, Jester Mode, ok, ide se skuplja, logično. Jao, imam neki osjećaj da ovo neće proći baš kako sam ja zamislio, ali dobro. Idemo Danger Zone Case. Mogli bi i na Lightning modu, ali nije onda zanimljivo. Asimov, ok. Ako nije nož, mislim da je ovo profit. Ok, i to ne bilo kakav profit. Dreams and Nightmares, kutija koja mi je dala Emerald nož. Evo ga. Mamo, poljubim. Prvi put za malo u klipu, da. Breakout Weapon Case, idemo. Daj da ne trošimo vreme. Volio bih da mi što pre da nož, iskreno. Breakout ništa, Broken Fang, mislim da su ovdje rukavice ako se ne varam. Jao, za malo, bejtaju me ove kutije ljudi. Ajde. Jaoj. Puls, nije dobro. Riptide, ova mora da mi ispoštuje, ova osjećam da će mi ispoštovati. Ne danas. Ipak ne danas. Ok. Huntsman Case. Zašto stalno uključujem Speed mod, nije mi jasno. Joj, svaki put mi fali jedna ili dve. Spectrum Case. Ajde. Hydra Case. Molim te. 300 evra! Nismo profitirali, unlucky. Bravo Case. Ok, $400, Isuse. Dobro. Ja, ovo nije dobro. Iskreno, ovo mi se ne sviđa. Weapon Case. Stani! Ne, ali koliko šansi sam imao, kako me bejta. Ok ljudi, morat ću da prodam ove skinove što sam dobio, da bi mogao da otvaram opet iz početka i tako ćemo u krug ljudi dok ne da nož. Tako da ostanite uz video. $600, možda ćemo sad više šanse imati, vidjet ćemo Fracture Case. Evo ga, odmah, bravo bre! Daj mi neki dobar nož. A nit smrdi, nit miriše, ali ok, dobili smo nož. Da vidimo, da potrošimo ovih $600, ajde na battle, ajde da uradim battle, ali sa case-ovima, da li se slažete sa mnom?
Iskreno, ja bi se složio sa mnom, a zašto ne mogu da ih nađem? Fracture je prvi, jel tako? Idemo Fracture, Recoil, Kilowatt, Gallery, Revolution, Danger Zone, Dreams and Nightmares, Fever, Breakout, Broken Fang, Riptide, ne sam da promašim neku, Hydra, nadam se da nisam promašio Weapon, mislim da nisam ništa promašio, ako sam promašio nemojte mi zamjeriti, samo što ćemo od ovih manjih staviti više, možda stavim Jester ovako, realno stavim 2 put Jester ovde, 2 put Jester ovde, 2 put Jester ovde, 2 put, ne mogu maksimalno, ok, ajde ovako ćemo, onda ćemo ovako ljudi, 20 komada, 3 bota, standard mod. Ok, ispoštovao je nož, dobili smo nož, još sad kad bi u battle dao, joj koliko bi to bilo cool, koliko bi to bilo brutalno ljudi moji, molim te. Jao, imam loš osjećaj, imam osjećaj da neće možda dati. Ako da još iz betla, pa mi smo pobedili, iskreno. Ja najviše ljudi volim da otvaram ove kutije, najzanimljivije su mi, iskreno, te sa noževima, brutalne su kutije, ne koštaju puno. Jester, ok, na nekim da, na nekim ne, na ovim slabijim i ne košta 20-30 evra, ali da nož, može da ispoštuje realno. Za sada, nažalost, nije. Aha, ovo su obični kesovi, poslije ide Jester, ok. Mislio sam da ide redosledom kojim sam ja stavio, ali ne, on je to očigledno sam raspodelio. Dobro. Nema noža za sad. Nema noža za sad, zato što nisam uključio Jester mod, a verovatno će dobiješ nož na $1-2 kejsu. Teško da će biti, prijatelju moji. Dobro, jedno čekam ovaj Jester, verovatno iz narednih ovih 4 nećemo dobiti ništa. Jer verovatno će se dobije nož na tako low kutijama je jako mala. Nije nemoguća, ali je mala. Ajde sad, nešto dobro. Ajde nešto dobro. Dobro. E sad, ne, još jedna. Još ova i posle toga Jester mod. Ne, zezaj da je dobio Lightning Strike na običnom bez Jestera. I dobili smo i mi nož. Još jedan nož bre, bravo bre. Bravo, dobili smo i mi, ali gubimo. Joka bi dao još jedan nož. Kako ga je usro ovaj Lightning Strike, Isuse. Daj mi još jedan nož, molim te, još jedan nož, iznenadi me. Ne, dobio je Inheritance, ne, sad nas je baš pobedio. Jedino da bi baci neki Doppler i to ono da bude baš brutalan profit u posljednjem kejsu. Damn boy! Nažalost, izgubili smo, ostalo još $175. Ajde da probamo da damo na upgrade ovaj nož što smo dobili, jel te? To je ovaj nož. Jesmo dobili survival ili nomad? Šta smo dobili? Ne, nomad, ovaj, da. Ajde probamo da ga dupliramo. Puta 2 može factory new slaughter. Au, ide desna strana. Ja, što nisam stavio, imao sam pare. Fuck. Ajde, stavit ćemo ovo pare i stavit ćemo puta 2, čisto ne budemo na nuli. I sad će on da ode levo, jel? Koliko nismo imali sreće za upgrade. Ljudi, bio je challenge dok ne otvorimo nož. Dobili smo nož posle... Znači, 2000 smo otvorili pa smo prodali sve što smo dobili 600. Nismo nažalost u profitu, ali smo dobili nož. Mada da sam ja uplatio na sajt 2000 evra, verovatno bi to mnogo pametnije uradio i iskoristio. Ljudi, nadam se da vam se svidao ovaj video. Pišite mi obavezno u komentarima koja kutija je vama najbolja. I ja ću je u sljedećoj epizodi otvarati samo nju na Jester modu. Ali samo od ovih kutija koje sam ja otvarao. Pecite like ljudi, upadajte na giveaway, iskoristite promo kod SPY, nemojte zaboravite i hvala vam puno na neverovatnoj podršci. To je bilo to za ovaj video, ako ste novi pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!